Ulaganja u putnu infrastrukturu na teritoriji opštine Paraćin su konstantna, a jedna u nizu investicija je i montaža osvetljenja, odnosno popravka mosta na Velikoj Moravi na lokalnom putu iz pravca Čepura prema Raševici. Ovi radovi izuzetno su važni za bezbedno odvijanje saobraćaja i bezbednost svih učesnika, ocenio je prilikom obilaska mosta Vladimir Milićević, predsednik opštine Paraćin. Glavni motiv je naravno bezbednost učesnika u saobraćaju i samih pešaka koji koriste ovaj most. Posebno noću, on je bio neosvetljen 40 godina. Niko nije pomislio za 40 godina da odradi osvetljenje. Evo, mi smo to odradili konačno. Ovde ima 64 LED, znači svetiljke, koje stvarno veoma dobro i lepo obasjavaju most. Mislim da ovo je jedna sjajna stvar, da naš najveći most u opštini je potpuno rekonstruisan što se tiče ograda, bankina, stavljene su nove svetiljke i mislim da je ovo mnogo jedna lepa stvar za našu opštinu. Osim radova na mostu kod Čepura, prethodno su rehabilitovane deonice lokalnog puta iz pravca Paraćina prema Raševici. Urađeno je sa strane Čepura ispred mosta, ceo deo od brane do samog mosta. Sada se nastavlja ovaj deo koji bukvalno spaja do Raševice. U Raševici, kroz samu Raševicu je urađeno prošle godine. Prosto svake godine radimo nešto i eto, mislim da će svi naši meštani svih ovih sela preko Moravskih da budu izuzetno zadovoljni zato što prosto imaju bolje puteve, sigurnije puteve i da je naravno mnogo veća bezbednost. Govoreći o radovima na izgradnji mostova, Milićević se osvrnuo i na aktuelne radove u gradu, završetak izgradnje poslednjeg, četvrtog pešačkog mosta na Crnici i drumskog mosta kod srednjoškolskog centra. Pasarele su evo već dve urađene, sad se radi ona kod Petrusa, tako da mislim da idemo dobrim tempom. Za dan opštine nadam se da ćemo otvoriti i drumski most, iskreno se nadam, tako da već imat ćemo i našim gostima, pobratimima i ambasadoru Švajcarske da prikažemo to šta smo mi uradili, jer njima bih se zahvalio jer su odvojili ogromna sredstva za Paraćin. Prosto nije to malo ako da vam neko da 7,5 miliona eura za projekat mostova u opštini Paraćin i videli ste i sami. I pored onolike kiše, pored svih problema, nijednog trenutka opština Paraćin nije bila ugrožena. Tako da sa ovim mostovima dobijamo potpuno bezbednu jednu situaciju što se tiče protoka vode same Crnice, a i naravno imamo mnogo lepše mostove, veće, šire, sigurnije i vidim da mnogi ljudi koriste priliku pa se na onim pasarelama fotografišu, drago mi je da im se sviđaju, a vidjet ćete i sam drumski most i u potpuno jednom drugom stilu sa ogradom od kovanog vožđa, mislim da će onako biti mnogo romantičniji i lepši. Ocenio je predsednik opštine Paraćin Vladimir Milićević.